kurac, pare ovde, nego da imaš cigare i hranu. Šta će? Kao imaš pare, ja daj malo Janjušu. Ovo je one sebice na onim otkicama da bio jači čip, lagano. E, vidi. Da dobiješ na 10, recimo, je ništa. A na 40, šta god da uvodeš na knjigicama, ti dobiješ lovu. A ako dobiješ 700 dinara, koga boli kurac, samo se nervira. Zamisli, 5 puta dobijem knjigice. 50 okretanja. 4000. A prošli put sam od 10 dobila 400. To ti, imaš sreće, ali nemaš. Zejna lažna, šta radiš? Svašta. Sprema se ritual, vidiš da sam u kolu. Zejna lažna je ušla u vezu, samo da znaš. Za kim, molim te, gospode, pomiluj. Da, da. I manje ni više nego sa mojim komšijom. Lemurom. Bojana, samo ću ti ukratko odgovoriti. Da. Pa ništa ne fali, Luka, mećete me i godi. Jovana! A? Mi je hvališ se, Mileni, da si ušao u ljubavni odnos. A? Šta je bilo? Ćutiš, Mileni, da si ušao u ljubavni odnos. Milana, ja sam u vezi. A gde si pošla? E, ja napišem, ali tako mi je ovaj pevač ovaj... Milana, ja sam u vezi, ne znaš nove tračeve. Ne. Vezi si! Mhm. I? Ja i Luka Majčica smo u vezi. Čestitam. Šta mu fali? Bar lepo miriše uvijek. Ništa, poljubili smo se 5 puta. Stvarno? Stvarno. Ima lepu kožu, lepo miriše, mislim da je okej. Majke mi. Umire će. Koga bre boli kurac, zajebavaj se dok si mlada, pa majke. Bila sve pare. Pa nisam baš sve. One što si mi zaradila. Nisam. Nisam sve. Izgubila sam dosta i sad sam dobila 20.015 i dobijem 4.000 neke bubo švabe. I kaže mi ja ne! Siki, kakve zadatke radiš, Siki, srce ti jebe. Djedović, ja sam u realitiju, tu sam da teram cirkus. Ušao u vezu, ja sam ovdje. E, Marko. On znao. Ne. Zatvori vrat ovo. Marko, moram ti kažem, prvi put sam u životu u vezi. Prvi put sam u životu u vezi, kaže Siki. Siki, bolje da nisi. Zatvori ovo vrat, opalit će nas promaja neka. Svi nas ugovaraju opet. Majke, što imaš pravo da voliš? Prade. Šta kažem? Pradajte se sa flašu vina. Ko jede govna to u pušioni? Idi piti kako kupujem prodaje ovog pitanja. Idi piti, slobodno. Alo! Ko sve ne to kupujem prodajem? O čemu se tu radi? Ma to imaš para nešto. Lijepi! Ko ima? Dve litre. Dobile smo... Koliko ti treba? Koliko imaš? 100 dinara. Pa posle dve litre možeš, druže, da ti smo odmah... Nemoj mnogo da mi se prave fine ovde, slušaj, ovako ti kažem ja kako stoje stvari. Oni su se već poljubili. Sad su priznali simpatije. A ko? Jovana pevačica mi je rekla da ima emocije prema Luki Majčici. Ali sad ti da ima emocije prema Luki Majčici. Tako je. Tako je. Ja sam rekla dođi ovamo bolje nego da prođeš ko medenica. Polosko drveta. Uvedem ga, ja tamo treba ja da rešam, ja kažem drvo. Maja bi izdjela. Probleme. Ja ovde dugi niz godina svoje ne mogu da rešim. Ali ću tuđe da zakomplikujem. Ja rekao... Ti znaš da ja malo prebacim po vremena na vreme. Mislim, znamo se dugo godina, ajde bogati. Ja rekao ovaj... Ja to malo skrenem, ali se vratim vrlo brzo. Sad imamo problem što se žena zaljubila. Znači, spavaju krevet, do ujutru spavaju krevete, poljubili su se. Znači, ja sam samo bila neko ko je tu svedoči. Posrednik. I koliko ste dobili vina? Dve pune čaše i cigarete. Molim, lepo. Ajde. Ja popijem dve pune čaše vina, mogu se ljubim, s kim hoćeš. Šalim se, mogu prebijem nekog samo. Druže, kad se napijem. Šalim se, žena. Ne, sad su mi tu kao, naš kao, ove kao na žurci. Ajde. Poljubili ste se na blic. Filmski.
Šta, ja sam joj rekao šta te briga, sad imaš menadžera, do sad si imala pevača. To sam i ja rekao, još sam i prvi put u vezi. Ko drvo, drvo. Spojili smo lepo i korist. Još je prvi put sam u vezi. Prvi put sam u vezi. Normalno. Stefan, jel podržavaš Djedović? Bolje da se pomiriš sa Stojanom. Podržavam, sve podržavam. Sva sranja podržavam i nalazim izgovor. Ali znaš šta, ja sam u zabavnom programu, ja ne znam šta je s tim ljudima. Šta treba, da grebem na kapi i da plačem? Daleko bilo. Ludo se zabavljamo. Sam potvijat, pa šta ti? Jesam rekao, ja sam hendikepirana što se odnose ljubavni tič ove godine. A ti si ih izvadio sam ti kreveta iz depresije. Jesi. Našao ti najbolju drugaricu novu. Šta hoćete bre vi više od mene? Izlečio me od anoreksije. Izlečio od anoreksije, ubacio ju u reality. Sve. Ne čapka se više, ne. Ništa. Reci. A? Idi vidi, mislim da jeste. Smeješ, ti si vođa! A? Hoću ulaziti. Otkud? Kad, Marko, do kad budu ulaziti? Do polovine marta?